Sednica Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Narodne skupštine Republike Srbije biće održana ovog vikenda u Svrljigu, saopšteno je iz Narodne skupštine Republike Srbije. Sednica će biti održana u petak 18. oktobra sa početkom u 15 časova i u subotu 19. oktobra 2013. godine u prostorijama opštine Svrljig. Prema saopštenju informativne službe opštine Svrljig, sednicu je zakazao predsednik odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Aleksandar Senić, a biće održana u Svrljigu na inicijativu predsednika opštine Svrljig Milije Miletića. Na dnevnom redu sednice naći će se nekoliko tačaka: oživljavanje sela kroz nepoljoprivredne aktivnosti, uspostavljanje preradnih kapaciteta u poljoprivrednim područjima, očuvanje autohtonih biljnih i životinjskih vrsta i mere za ukrupnjavanje poljoprivrednog zemljišta. Troškove održavanja ove sednice u Svrljigu snosi UNDP, projekat jačanje nadzorne uloge i javnosti u radu Narodne skupštine, uz podršku Švajcarske agencije za razvoj i saradnju.